U minutima koji slede govorimo o sportu. Sa mnom u studiju koleginica Marina Šistov-Milićević iz sportske redakcije RTS-a. Marina, dobro jutro. Dobro jutro. I krećemo sa izveštajem fudbalske prijateljske utakmice između Srbije i Rusije. Da, nije prošlo verovatno onako kako smo negde očekivali, pogotovo u ovoj godini kada nas evo to brojimo već, krenuli smo polako da brojimo do evropskog prvenstva na koje smo se posle toliko godina plasirali, onda nije lepo kada vidite da su 4-0 nas pobedili, ali već znači posle 20 minuta imali igrača manje, bio je i penal i onda nekako to ćemo i čuti kasnije i selektora i kapitena koji su rekli da prosto su onda morali da se brane, koje je mnogo bolje da se tada u prijateljskim i pripremnim tim utakmicama gubi nego posle u junu kada počne evropsko prvenstvo koje sam pomenula. Svakako još jedna provera predstoji, to je u ponedeljak protiv Kipra također. Nikako pa ni u prijateljskim utakmicama, ali svakako je to bio jedan spektakl u Moskvi, možemo slobodno da kažemo, privukao Dejana Mijatovića ovih dana, koji je opet pričao upravo o evropskom prvenstvu i da se nekako ima neki dobar osjećaj kad je u pitanju naše reprezentacije, tako da bi volio da sve to sati. Još jedan prijateljski meč, Srbija-Kipar. Prelazimo na košarku, da rezimiramo sinoćnu... Po kolu u Euroligi, nego je, ja mislim, Beograd zaista bio centar evroligaške košarke, pošto je mnogo mečeva odigrano. Partizan je igrao dva meča, Zvezda će odigrati i drugi meč večeras, plus još Makabi koji igram slučaju igra kod nas u Beogradu, tako da je zaista nema grada da je odigrano više košarke. Da, sinoć je, možemo reći, bez obzira na poraz Partizana, koja je na devetom mestu, je sinoć skoro ubedljivo izgubila od Žalgirisa, ne skoro nego ubedljivo, ja mislim 18 razlike je bilo, tu koja se bori za to deseto mesto zajedno sa Partizanom, ima isti odnos pobede i poraza. Tu sad uključuje se i, kažemo da je srpski reprezentativac Filip Petrušev sinoć izašao ranije sa utakmice među Olimpijakosa i Asvela zbog povrede kolena, tako da se nadamo da to nije ništa ozbiljno, tako da svakako pratimo i dalje Euroligu. Ona igraju večeras protiv Virtusa od 19 sati, takođe Beogradska arena. Oni su izgubili, a ekipa mora da da svoj maksimum, njih svakako, iako je možda kraj sezone za da dođe do nekog popuštanja, nego mora da se daje maksimum, pogotovo što to duguju navijačima koji će pretpostavljam vratio se Teodosić na prošloj utakmici. Videće, trebalo bi večeras da bude timu i Lazić je po znakom pitanja još uvek će vidjeti pretpočetak. Košarka u pitanju NBA Liga, Denver i Jokić uspešni noćas. Bili nego i Nikola Jokić opet novi triple-double, 22. U sezoni. Već si ti rekla dobar rezultat. Dušan Lajović je završio takmičenje već u prvom kolu, je izgubio od Gala Monfisa. Laslo igraš na svetu, ali ćemo ga gledati u narednom kolu igre protiv Hačanova. Dobro, bio je taj peh, dosuđen je crveni karton za našeg igrača tada i to više nije imalo, utakmica nije imala taj tok koji su oni želeli. Svakako 18 sati, tako da ćemo vidjeti da li će tada malo naši igrači da poprave taj utisak, jer kao što i sami kažu, ne vole da gube. To je veliku pažnju i domaćih navijača, naravno i našeg naroda koji je bio tamo. Dosta je bilo legendi fudbala, naši koji su bili gosti Fudbalskog saveza Srbije. Mogli smo da čujemo i peto, tako ostane pozitivno do juna. Evo sad ćemo vidjeti izveštaj sa utakmice i čuti izjavu selektora i kapitena. Dobro, svakako pratimo, dakle, u ponedeljak od 18 utakmicu između Partizana i Reala u pitanju Euroliga. Da, ove nedelje ne samo što je bilo dupna od 88 prema 76, zaista druge rezultate. Ono što je dobro, pa to je bi negde bilo možda još bolja vest da je Partizan sinoć pobedio. Gledat će sigurno rezultate večeras utakmice među Monaka i Valencije. Valencije je prva i Milano i Efes, tako da će tu biti gužve do samog kraja. To kad pominjamo samo Euroligu, još da kažem, nadamo se da nije ništa ozbiljno s obzirom da je ova godina kada se očekuju olimpijske igre koje su jako važne, pogotovo za te reprezentativce koji su već bili u Manili pa imamo neki kontinuitet. Tako... I nastavljamo niz, Crvena zvezda igra večeras. Da, eto, završit će ovo duplo kolo u Beogradu. Ubili posle poraza od Panathinaikosa, ima tematičke šanse da se nađu u nastavku takmičenja, ali trener Janis Veropoulos upozorava da to ne sme da bude izgovor, da u Euroligi za njih u smislu da nemaju neke šanse
šanse za dalje. Ostaju takmiče, naravno, pre svega ABA Liga, koja je svakako za njih jako važna, ne samo za njih, nego za sve naše timove. Tako da je iz tog razloga rekao da ne sme da večeras doći i podržati Crvenu zvezdu. Oni će opet biti, neće biti kompletni. Iste imena se pomenju, Topić, Lazić, Tomkins. Tak meča da li će igrati, ali eto, svakako im treba pružiti podršku kao i svim našim timovima, jer igrati Euroligu u ovakvoj konkurenciji svakako nije lako. I evo sad ćemo čuti Janis Sferopoulos. I za kraj, naravno. Završimo ovaj sportski deo, da kažemo, za Miami. Nažalost, Đere je prošao taj start. Bilo je teško protiv Vonga, koji je 212. Hvala, Marina, što si ovog jutra bila sa nama. Čuli smo sportske vesti i koleginicu Marinu Šisto-Milićević. Ostanite i dalje uz jutarnji program. Vraćamo se za nekoliko minuta. I ovog petka razgovaramo o likovnoj umetnosti. Sa nama je koleginica Biljana Bralušić-Jovanović. Biljo, dobro jutro. Dobro jutro. U beogradskim galerijama su prirođene izložbe autora različitih generacije žanrova, a najveću pažnju publike privlači izložba najvoljenijeg srpskog slikara. O kome reč? Kada se kaže najvoljeniji srpski slikar, u našem narodu to je sigurno Uroš Predić. Izložba priređena u Galeriji Akademije nauke i umetnosti predstavlja saradnju Galerije SANU i Matice Srpske, tako da možemo da vidimo različite periode života, razmišljanja, umetnosti i svega onoga što je u vezi sa Urošem Predićem, koji je zaista obeležio Orlovac, došao je u Beograd, tu je proveo Prvi svetski rat i iz tog perioda kada je bio Prvi svetski rat, sačuvana su neka dela koja nisu za njega posebno karakteristična, a to su Vedute Beograda, to je jedan ženski akt, i neka druga dela koja nisu prisutna u drugim delovima njegovog stvaranja. Ono što je Uroš Predić, vladara, prijatelja, dece, on ih je radio po fotografijama, umeo da pronikne u dušu portretisanih. Ono što je takođe važno za njega, da je bio veliki dobrotvor, da je bio nagradu kada je bio mlad, bila je sve vreme kod njega u ateljevu, poklonio je Matici Srpskoj, takođe crteže poklonio Fakultetu likovnih umetnosti i vodio je računa o tome kome će šta ostaviti i na koji način će biti upamćen. E sada, na ovoj izložbi su neke slike iz privatnih kolekcija koje su prvi put pred publikom i možemo da kažemo i da uz izložbu je organizovan i bogat prateći program. Tako da svi koje zanima da vide ova dela mogu sa kustosima da obiđu izložbu. Možda će više saznati i o Urošu Prediću i više zapamtiti kada se nađe ispred pojedinih slika. I sada idemo do Galerije Beograd. Tamo je izložba skulptura, koja je posebno po čemu? Izložio i skulpture galerijskog formata, ali je izložio fotodokumentaciju na osnovu koje možemo da vidimo kako ljudi, posetioci, proslušbe nazvan na kraj jezika još jednom o Wittgensteinu. On je bio čuveni film drugu polovinu 19. veka i prvu polovinu ovog veka. I bio je vezan za svoju majku. Ona je vodila računa o njemu, o nekim drugim poslovima. On je tu mogao potpuno da se posveti stvaranju. I smatrao je to nekako najplodniji njegov period i da je najsrećniji u njegovom životu. Posle njene smrti, pomalo melaholično, Ostojić takođe, on je stvarao u duhu realizma i idealizma. I bez obzira da li je stvarao portrete koji su bili najčešće, kao što su radili i većina slikara, ali se dugo bavio i tim kome će koja dela da pokloni. Recimo, Nadurna devojčica, za koju dobro predlažem da čujemo autora izložbe o tome koje slike možemo da vidimo prvi put na ovoj izložbi. Ne propustite je, znači u Galeriji SANU do 26. maja. Nenad Burnić je autor koji je izložio polaznici, reaguju na njegove skulpture kada se one nađu u slobodnom prostoru. U Legatu Čolaković je priređena paralelna priča naših i austrijskih autora, pa da vidimo kako to izgleda. To je filozof, matematičar i mnogi je inspirisao. Hvala, Biljo, što si ovog petka bila sa nama. Molim, vidimo se opet. Tako je. Okay.